ja sam Nađa. I ovdje me duva ventilator s ove strane, zato mi ovako lijepo leti kosa kao da sam u nekom filmu. I čujete mamu kako šušku u pozadini. Uglavnom, kao što vidite po naslovu, danas je jedan jako, jako, jako traženi video. A to je šta se nalazi na mom telefonu. Znači, postavila sam na Instagramu da mi pišete šta želite da vidite na mom kanalu. I bukvalno pola odgovora je bilo šta se nalazi na mom telefonu. Sad, imam obaveštenje za vas. Ovaj video će biti naravno to šta se nalazi na mom telefonu, ali također i ja koja sređujem moj telefon sa vama. Zato što je moj telefon pun nepotrebnih aplikacija, znači onak imam 4 stranice pune, plus neke foldere, neke gluposti i pola stvari ne koristim i imam previše slika, ali to ćemo neki drugi put. Mislim da je vrijeme da malo krenem da sređujem moj telefon jer će početi da... Neće više imati mjesta, ja mislim, iako ovaj telefon imam. Ajde baš da vidimo koliko, mama što misliš koliko mjesta imam slobodnih? Slobodno. Moj kapacitet je 256 giga, što misliš koliko giga mi je ostalo? 256 giga. Što misliš koliko imam slobodno giga? 2 giga. 6. Ja imam 250 giga na mom telefonu. Pola nepotrebnih stvari, tako da mislim da je stvarno vrijeme da nešto uradimo povodom toga. I evo, sad vi ovdje vidite moj telefon, uglavnom, ovako izgleda prva stranica, druga stranica, treća stranica, četvrta stranica. Znači, bukvalno imam i foldere sa nekim glupostima, imam svuda mali milion notifikacija, to mi jako nervira. Ali dobro, sad ćemo da se okupiramo oko svega. Uglavnom, prva stranica mislim da je okej, tu imamo FaceTime, okej, koji realno koristim sa ljudima. Kalendar, moje slike, ja slike imam 34.127. Sad ćemo neki drugi put. Kamera dobro, mapa ok, vreme, sat, mail, sve to ok. Ovaj folder koji mi se zove Travel su mi aplikacije što iz Pariza, što odavde za put vozom i tako to. Notes, to neću zatvorim jer to je privatno. Ljudi, samo da vam kažem, ako otvorite nečiji notes kada uzmete njihov telefon, mrzim vas, ja ne volim takve ljude, zato što ja svašta nešto pišem u notes i ne volim da im bilo ko otvara to i gleda, jer em što imam moje privatne stvari, em što imam kao liste, svega svačega što treba da uradim, šta treba da kupim, mali mi je stvari, tako da ne volim da mi nikoga gleda notese. App Store, Settings, onda imamo moj telefon, telefon u Srbiji, to je kartica. Internet, moja banka, to mi je sve trebalo stoji. Ovo je folder sa nekim glupostima od Apple-a koji su već bili tu. Jedino što koristim je ovaj voice kalkulator, ponekad ali ne ulazim tuda. Tako da ovo mi baš nije potrebno, ali to stoji tako, to je sto aplikacije koje ja ne želim da skinem. Onda imam print, što je moj štampač. Kamera. Connect, šta mi je ovo? Aha, Canon, ovo mi je da skidam nekad na telefon. Znači, to mi duše ne treba, ali dobro, nema znači, stoji to. I ovo je moje nešto žensko. Onda, idemo na sljedeću stranu. Imam mnogo igrica, imam igrice u ovom prvom redu, imam igrice u predposlednjem, poslednjem redu, imam igrice na ovoj drugoj stranici, tako da igrice ćemo sve da stavimo u jedan folder i ajde odmah da krenemo sa tim. Onda ćemo. No, ispod dobro. Ovako, evo mi. Ovo je igrica. Hoćemo da imamo koja šmigrica potrebne, koja je apsolutno ne. Imam mnogo igrica. Još imamo igrica. Ajde da prebacim sa ovaj folder na ovu drugu stranicu, kako da ubacim igrica, pa ćemo da se uopće. Bože, šta će mi ovako igrica, sve mi ne pojma. Je li igrica ovdje? Ima. I sad ćemo, ima i ovo. Ne, ne, ne. I sad ćemo tu da vratimo kartice na drugu stranicu, jer to tu stoji. I da ćemo skroz... No, šta izvodim gore? Evo ovako. Možda bi bilo pametno stvar da ja prvo izvršam aplikacije koja mi je apsolutno nije potrebna. Ajmo u igrice da vidimo šta mi treba, šta mi ne treba. Ok, ovo su igre za piće koje igram do nekle. Ovo su tatine stare igrice, njih želim da ostavim čisto tako. Ovo je nešto, ova igrica Bricks & Bulls je nešto, ne želim da skinem nikad. Karte i to, ok. Ovo mogu da skinem, to mi ne treba. Ovo igram, šah mi to mi ne treba. Ovo mi ne treba. Delete. Ovo mam ja imam lollipop link. Tako da to ostavim, ovo ostavim i ovo ostavim, samo što ću ih pomerim na prvu stranicu. Znate kako, ovo ću da pomerim na drugu jer u njih ne koristim. Da. Tebe ćemo da vratimo ovamo.
Tebe ćemo ovamo. I ideš na prvu stranu. E sad su mi igrice organizovane. I to je jako cool. Ovo najviše igram, tako da... Nisam to htjela da radim. Mrzim ovo da radim, upravo iz ovog razloga, zato što me nervira mnogo, mnogo, ne razumijete koliko, ali dobro. I ne sviđa mi se da mi ovako stoji, nego ćemo briks ovdje, ovo ovdje, ovo ovako i ovo ovako. Tako mi se sviđa. E, i to ćemo nazovemo games. Treba mi neki onaj moć kao za igricu, evo ovdje stavi, jel da? Ne, gdje je ono za igricu? Kju, kju, kju. Stavit ćemo ovaj kao telefon. Ta-da! Onda, šta imam dalje? YouTube to mi treba, Snapchat naravno, Rehearted, Instagram, Mail, Discord. Samo što ćemo Discord da pomerimo ovdje. Social networking. Skype također, jer su to aplikacije koje su mi potrebne, ali koje onako ređe koristim. Znači tu imamo Messenger, Facebook, Viber, ne znam šta oko Live. Šta oko Live? A, ovo je WeTransfer. Twitter, Discord, Skype. To su aplikacije koje ne koristim oko Tesla. Pinterest, to mi je zajedno sa Rehearted-om i to mi je nekada onako kao inspiracija. Onda imamo taksi, imamo Uber i Cameo je Srbija i Lime za Paris trotineti. Onda imamo za prerađivanje slika, ovdje pola stvari ne koristim. A, ovdje ćemo da dodamo ovu kameru ako ne gleda. Jer mi je to i to. Jer vidite, imam ovaj prvi Nikon, imam i Canon. Airbrush, to mi je da skidam buljice. Color Tone. Mada ja ovdje ne koristim pola aplikacije. Jedna aplikacija koju trenutno koristim je Lightroom ili Facetune da skinem sebi u buljice i Teza. A ova pikar, to mi je treba. Stavite da stavimo ovo ovdje. Mogu ako hoćete nekada vam pokažem kako ostavit ću sve da zadržim jer nikad se ne zna. Nešto sam uradila, zašto sam to uradila? Gotovo. Onda, taksi food mi je Uber Eats i Deliveroo, TikTok koji ne koristim, alate nek stoji tu, i Shazam, neki on stoji tu jer ga koristim ponekad. Onda imamo shopping ove koje ćemo isto da stavimo sve u jedno, ja mislim da je tako najbolje, jer što pola mi ne treba da mi šta će mi tu odložnje, ali s kim ćemo ih poslati. Mislim, ja onaka sam osoba koja voli da shopping uje ništa, ukoliko onako uđem, lajkujem sve što mi se sviđa, napakujem sve to meni u korču, pobivam koliko košta i samo kao izaći. Jer evo ne. Imam i ovdje neki. Nadam se da se sada snima jer ako se ne snima, da ću subio. Kako to primarim, to meka? Snima si baš dobro. To mi je sad folder koji ću poslati da vidim šta ću početi da zadržim, šta ne. Ovo DoFasting je aplikacija, moram da se požavim, mama sad zapuši uši, koju sam ja platila 60 evra. Za dijetu i koju nikad nisam koristila. Strašno. I iskreno da budem ne znam da li dalje radi uopšte, ovo je kao ono... Da, ono meni dalje broj, koliko ja već dana ovo radim, izvini. Gdje mi piše? A ništa ne. Oh my god, ovo ću da isječem jer vidite koliko je kilo, tako da stvari, brišem ovo. Znajmo koliko treba. Seven Mind je nešto za jogu. Što mi je Marija rekla da skinem, ja ne radim jogu, tako da brišemo i to. I ovo Lose Weight i to brišem. Dostali smo toga, ne znam što je ovo Photofox i to brišem. To manje za ono što je raskinem. Ovdje imamo novine i PayPal. PayPal koji ja nemam, tako da mogu to da skinem. I imamo dva para novina koje ćemo da vratimo sve na... Sad ću samo jedan folder imam, gledajte ovo, jednu stranicu. Možemo to da stavimo ujedno kao novine. News, jedno. A ovo mi je shopping. Nekako volim da imam dve stranice, tako ćemo shopping da ostavimo ovdje, ja mislim. E sad, kako ću ja da organizujem šta ovdje, ja verujte mi da pojma nemam. Jer ja volim da mi Instagram, znači, ovako bude ovdje. S desne strane, jer mi je to navika.
ovo da mi bude ovde ispod, sad radim neke gluposti koje ne bi trebalo da radim. Ajde sad ću ovo da organizujem pa vam se vraćam da vam pokažem kako to izgleda. Sam je upravo otvarala zavesu pa vidite mnogo veće svetlo nego malo pre. Uglavnom, moj telefon sad ovako izgleda. Prva stranica, one generalne stvari koje su bukvalno ostale iste, jednu stvar sam samo premestila. Ovde dole, vidite gde mi je Netflix i to, tu imam stvari koje stvarno stalno koristim, pozivi, poruke, Netflix kada gledam i muzika. A onda, na drugoj stranici, volim da mi ovaj prvi red bude beskorisan, ne znam iz kog razloga, bukvalno imam TikTok koji redko kad uđem, ono kad mi je mnogo, mnogo dosadno. Onda imam news, to mi je, to su mi novine, ovde dva para novine iz Francuske koje ponekad pročitam, social networking, to je isto ono što ste videli malo pre, ništa se nije ni promenilo, i Shazam, to su neke aplikacije koje redko koristim. Onda, druga linija aplikacija koja je bukvalno skoro stalno koristim, YouTube uvek, Snapchat uvek, Vihartit ponekad, ali volim tako da mi stoji u sredini, nekako sam navikla na taj red. Instagram, dole imam Gmail, Pinterest, kao i ovo gore Vihartit, onda imam ovo za editovanje slika, imam WhatsApp, taksi, taksi za hranu i moje igrice. Na sljedećoj strani imam samo folder sa shoppingom. I to je to, ljudi, znači, ajde da vidimo koliko mi je sad mjesta ostala, da li sam oslobodila nešto. O, oslobodila sam giga. Mislim da moje slike jednostavno stvarno imaju previše, previše oduzimaju mjesta. Ne, slike. Da, čekaj, vidimo, kapacitet, ne mogu da uđe. Slike mi zauzimaju malo po zamisli. Koliko? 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 194 giga. Lele! Imam mali milion beskorisnih slika, ali šta da radim, tako je kako je, ne volim da se odvajam od svojih slika, volim da se. Ali mama, ja imam slike, ja imam slike iz 2016. na telefonu. Kad imaš jednu istu sliku u vrlo malim nijansama, razliš. Šta da se radi, ljudi? Postavila. Ajde, molim. Uglavnom, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se svidjela, da je inspiracija kako vi možete svoj telefon da uredite i volju da i vi uredite ovo. Jer sam mislila mi treba toliko vremena, ali bukvalno sam ovo radila za 10 minuta zajedno sa vama. Tako da uradite to i vi, a ja vas ljubim i vidimo se. Bye bye!